Dobar dan, dragi prijatelji. Danas ću napraviti jedne kiflice. Vrlo su ukusne i vrlo su mekane. Za te kiflice od sastojaka mi je potrebno oko kilogram brašna. Potrebna su mi dva jaja i jedno žumance. Belanac ostavljamo za kasnije. Tri kašičice šećera. 3 kašičice soli, 1 kocka kvasca, 3 šoljice ulja ili 300 ml, pola litra mleka i 1 kašika otopljena svinjska mast. Ako nemate svinjsku mast, možete staviti i otopljenu 1 kašiku margarina. Pa da krenemo sa radom. Prvo ću da stavim brašno, malo brašna. Stavit ću šećer i kocku kvasac. Ovako ću da izmrvim kvasac. I malo mleka da se kvasac aktivira. Kad se bulja aktivirao, jednog 5 do 10 minuta, onda ću da zamesim testo za ove moje kiflice. Sada kada se kvasac aktivirao, dodat ću jednu kašiku otopljene svinjske masti. Ovdje ću dodati. Dodat ću jaja. I mlijeka. Dodat ću brašna. I dodat ću sol. Testo je nadošlo i sad ću da pravim kiflice. Neću na brašno, nego ću podlogu da namažem uljem. Kiflice sam napravila i sad ću ih premazati onim belancetom što mi je ostalo. Posuću ih susamom. Na 200 stepeni sam ja uključila rernu. Ostoje 10 do 15 minuta. I onda idu na pečenje kad se rerna zagreje. Kiflice su se ispekle, samo još malo da odstoje, da se malo prohlade i onda ćemo da vidimo krajnji rezultat. Evo, dragi moji, kiflice su
pečene, još su vruće. Vidite kako se one listaju, stvarno su mekane, još su vruće, preukusne. Probajte. Ja vam želim svako dobro, do sljedećeg videa. Prijatno!